Jednostavno, to je nešto što me ispunjava i što želim da radim u životu. Naravno, trebalo je mnogo truda da bih ja to postigla, ali na kraju se isplatilo. Bilo je veoma jakih kandidata, bilo je neizvesnosti, ali na kraju sve je bilo u redu. Pa imamo period prilagođavanja 24. avgusta, pa onda tek 4. septembra, ko odluči da nastavi, onda krećemo baš. Naravno, posle toliko truda, oni su se složili sa time jer rekli su da izaberem šta ja želim i ne mogu da idu protiv mene u tom smislu.